tako, neko mora da dobije. To je tvoja igra. Pa ne možeš, ako nećeš, ako ćeš meni da... Produkcija mi se oglasila. Ako ćeš meni da... Da, treba da se on sankcioniše. Ako ćeš meni da daš, recimo, srednji budžet ili najveći. Ili najveći, dobre. Jel to kažeš? Kako? Ne. Dala bi... Ja bih tebi dala najmanji budžet, okay. Ali kad je u pitanju 5 dinara, ja nemam srca da ti dam. To godi toga sam ja čovjek. Ali ja sam dobijala, ovdje se ne radi o srcu. Alo, dobro. Ovdje se radi o igri, dok kad ćete shvatiti. To je tvoja igra. Pa nije moja. Jeste, to je tvoja igra. Nije moja igra. Jeste. Postoje neka pravila, ne je pisana. A ne, pa piše. Piše da će dobiti... Piše da će desetero dobiti toliko. Nebitno je, ali ti... Kako, neko mora da dobije 500. Saška, Mićo, ja pričam sad. Ja pričam. Onda ću ja da se vešim da ti budeš pričam i ti džubrga od ti. Jeste.